Gospodine Nikoliću, kada smo prvi put razgovarali, bila je zima i bili ste obučeni onako baš dobro, sada ste sportski majice, a ja ću uvod ovog razgovora, da li poslednjeg na mostu, nadam se da ćemo se sretati, da kažem, da podsjetim na tri detalja. 18.11. je potpisan ugovor u Ministarstvu privrede. 10.12. ste uvedeni u posao. 4. marta su počeli radovi kada smo se vi i ja prvi put sreli ovde. To je jedini datum koji niste rekli, to je datum završetka. To ćete vi da kažete. To ću ja da kažem. Ajde da prvo, znači, ispričamo malo nešto, znači ovo je sad već kraj, mi danas bukvalno završavamo sve radove, danas je 25. decembar, opa, decembar, daleko bilo. Daleko bilo. Da, da, 25. avgust, znači danas završavamo radove i danas polako se, danas i sutra evakuišemo sa ovog gradilišta. Ja se nadam prvo da smo kvalitetom, da kažemo, zadovoljili i projektnu dokumentaciju i pre svega očekivanja i lokalne samouprave i ono što je mnogo bitnije i građana ljudi, građana Pirota. Ovo što je, ajde kažemo, još ostalo da se konačno završe radovi, imamo, možete da snimite sa uzvodne strane, završno farbanje ivičnog venca i imamo danas nakon izduvavanja pešačke staze završno nanošenje trećeg sloja na pešačkoj stazi i to bi otprilike bilo to, postoje da čišćenje, pranje mosta i to je to. Što se tiče, znači, ja moram da kažem kao odgovorni izvođač radova da sam zadovoljan kako je Štrabak i kako je ekipa koja je radila ovo na kraju iznala ceo ovaj posao i završila. Na kraju krajeva da je urađeno kvalitetno i u skladu sa projektom i sa standardima dokazuje i rezultat ispitivanja Instituta za materijale Srbije. Mi smo dobili, malo se pomerimo, evo ide i kamion, dobili smo preliminarne rezultate ispitivanja mosta. Most je, znači, urađen i rezultati ispitivanja su u skladu sa očekivanim i projektovanim rezultatima, tako da i to dokazuje da je projekat urađen kvalitetno. Ono, znači, čim sam rekao da sam zadovoljan, verovatno postoji nešto čime nisam zadovoljan. Definitivno, jedino ono što mi je krivo, što u principu rok za završetak radova je bio 4. avgust i da kažemo nekih 10-15 dana smo realno produžili rok i to je lično meni ostalo kao, da kažemo, neki gorak ukus u ustima. Razlozi tog nekog... Dobro, sećate se i visokih temperatura i čega sve ne za ovo vreme. Jeste, dobro. Ljudski je sve to. Naravno, ja još jednom samo da pomenem da su ljudi za njih nekih mesec dana bukvalno radili na temperaturama od 40 stepeni i da to nije bilo lako. Tako da, evo, to je ono što bi ja mogao da kažem. A ja ću vam kazati sledeće. Ja sam u dva navrata razgovarao sa projektantom, Milorad Spasićem, čovjekom koji je od iskustva, koji je izuzetno zadovoljan i kvalitetom radova. Bili smo tu kada je nosivost ispitivana, ugib je bio valjda samo 2 i tako dalje. Ja sam počeo da znam mnoge stvari silom prilika. Dakle, od ljudi koji se razumeju u sve ovo dobili ste maksimalne pohvale, a Piroćanci su veoma često dolazili da uživaju. Što se nas tiče, mi smo po ko zna koji put rekli da je Štrabak održao lekciju kako treba raditi. Pa hvala vam na tome. Što se tiče ovoga, ako je Mima Spasić dao takvu jednu ocenu, ja nemam šta tu mnogo više da dodam. Jer ipak je on čovek prvo koji je osmislio ovaj most, koji je isprojektovao i koji je, da kažemo, kao neko lično zainteresovan kroz određene faze i pratio ovaj most.
Tako da, kažem, on sigurno ima veliki kredibilitet što se tiče mostogradnje, tako da, eto, da se ponovim, znači stvarno ne bih ništa dodao, ako je Mima zadovoljan i mi smo zadovoljni. Jel možete neke karakteristike mosta da kažete, čak eventualno mi novinari patimo od toga da se kaže ponekad cifra, toliko i toliko toga ugrađeno, ne znam i tako dalje. Pa da, eto, ajmo, da, recimo, znači, ne, pa dobro, nije nikakav problem, znači što se tiče samog mosta, raspuska, konstrukcija je, most je, znači, u raspuskoj konstrukciji dugačak 65 metara sa prelaznim pločama 75 metara, ima tri raspona, sistema je kontinualnog rama, odnosno takozvani poluintegralni most sa osloncima i dilatacijama na krajnjim osloncima, a kontinuiran na srednjim osloncima. Krajnji rasponi su dužine 20 metara, srednji je 25, širina kolovoza je 9 metara, a sa pešačkim stazama ide do nekih 11 metara i 10 cm, znači na ovoj terasi. Što se tiče nekih količina, pa eto, znači ugrađeno je negde oko 110 tona armature, ugrađeno je, pa evo sad pokušavam da saberem po pozicijama, ali nekih sigurno 600-700 kubika betona. I to su, da kažemo, dve onako pozicije koje su najzahtevnije. Druge neke stvari, dobro. Imali ste saradnike, podizvođači iz Pirota, jeste zadovoljni s njima? Jesmo. Najviše smo sarađivali sa Kubik Transom. Znači, od Kubik Transa smo dobijali beton i pomagao nam je, znači, sa svojim mehanizacijom pri iskopu. Rangi Trans. Molim? Rangi. Da. Firma Rangi. Da, isto i Rangel Gradnja, ali što se tiče Bože i Kubik Transa, znači sve pohvale, moram da priznam da je bio čak i ponekad i, da kažemo, tolerantniji od onoga što bi trebalo, tipa, znate kako je na gradilištu, dođe situacija kad recimo popodne mu javimo nešto za sutra, jer jednostavno tako se izdešavalo na gradilištu, uvek nam je izlazio u susret, tako da za Kubik Trans svake pohvale. Kad vaši radnici, vi ste već rekli, ste mi u mislima, život ide dalje, čeka vas novi most u Kladovu, kad ovi divni ljudi sa kojima smo se, Boga mi, ovih meseci baš lepo družili, kad napuštaju Pirot? Pa, evo, danas skidaju skelu, danas i sutra skidaju skelu, očekujemo sad i kamion da natovarimo sav ovaj materijal, pa očekujemo, znači, tamo negdje do četvrtka da jednostavno most bude da kažemo, prazan što se tiče radova, a onda posle toga most treba da bude i zvanično pušten. Ono što ja znam od strane inženjera koji je zadužen za tehnički prijem, s obzirom da je prošao ispitivanje, most će dobiti tu takozvanu privremenu upotrebnu dozvolu, znači bit će u funkciji, što je velika stvar, a zvaničnu upotrebnu dozvolu bit će otprilike za nekih 2 meseca, s obzirom da zbog tehnologije rezultati betona, pogotovo da kažemo te otpornosti na dejstvo mraza i vodonepropustljivost, postoji određena procedura, znači stiće za nekih meseci i po dva. U petak je slava grada, da li to znači da će most u petak moći da se koristi za saobraćaj, a imam neku nezvaničnu informaciju koju ne mogu da kažem jer ima malo i politike u njoj, da 29. navodno treba bude svečano otvaranje, da će doći neki visoki funkcioneri, ali to nije vaša i moja stvar. To nije naša stvar, mislim da ovakav objekat i otvaranje objekta, da kažemo, zaslužuje da se pojavi neki ljudi, na kraju krajeva i sveta politike, nije to ništa strašno. Što se tiče otvaranja, što se nas tiče, most koliko sutra, znači, može da bude u funkciji. Što se tiče proceduralnih stvari i te neke papirologije koje zavise od direkcije, to je već na njima. Tako da, ali kažem, što se nas tiče, nema nikakvih problema. Gospodin Nikolić, vama hvala za saradnju, ponekad sam bio uporniji možda nego što je bilo potrebno. Uvek smo imali blagovremene informacije
i ovo pratili, nadamo se, takođe kao i vi na profesionalni način. Hvala, hvala i vama. Vi ste bili jako, jako, da kažemo, predusetljivi. Ja sam možda ponekad bio malo nervozniji od onoga što možda bi trebalo da budem, ali shvatite, znači, ponekad se svašta izdešava i na objektu i van objekta, a mi sad, evo, i sami ste rekli, tamo pored Kladova krećemo da radimo pa malo veći most, znači nekih 75, ukupno 85 metara je dužina mosta, vrlo slične konstrukcije, pa vas pozivam kada vas nanese put, dođite da nas obiđite. Štrabak će za neki dan imati video dokumentaciju koju ćete sa uživanjem pratiti. Ja se nadam. Da, mnogo vam hvala za saradnju. Ja iskreno rečeno nisam gledao, namerno nisam hteo da gledam one videoklipove koje ste vi uredno stavljali na vaš sajt. Da, iz vrlo prostog razloga što baš ovo što ste rekli, znači kad dobijem, pa onda kad malo, da kažemo, prođe još jedno dva meseca, pa se spusti lopta i slegnu se utice, onda kažem, ajmo da vidimo.